I evo me ljudi u novom klipu. Radimo reakciju na Sound of Solar System. Planet, dobrodošli u novi video. Pre početka nisam juče snimao zato što, kako se to zove? Jednostavno, nije se imalo mogućnosti za snimanje. Ali danas ćemo sve nadoknaditi, inače svi klipovi izraze sutra, ne znam u koliko sati, ali uglavnom oko podneva uveče, tako da sutra obaramo YouTube, tako da uživajte u klipu, traje 3 minuta i koliko sekundi zaboravim, 5 minuta i 37 sekundi na nekom nešto All Space, tako zove neki kanal, pre 2 godine. Govorit ću od sad samo za ono što znam da jeste, za ono što znam da nije, neću govoriti. Iwan Iwanowicz nowy kroj, mile se probudził teksat i każe da może samo da se dopisujesz, a ne może da pričam pošto mi je prazan telefon, to je njegova Nokia u kojoj drži 2 kartice.
Provjeravanje novih poruka. Mama 1. Filmska kamera video 0.18. Poruka. Mama 1. Filmska kamera video 0.18. Šta bi? Samo provjerimo. 5 minuta 29 sekundi od 5 minuta 29 sekundi. Klizač. 5,5 minuta. Pritisnite taste za pojačavanje. Ništa. Kako biste prilagodili. To je to ljudi iz ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste lajkujte video, subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!